O Maji Martinović može mnogo da se kaže, a kad bi trebalo sažeti u nekoliko reči, onda je to: Maja Martinović je bila dobar čovek, druželjubiva, dobronamerna, izvanredan profesionalac. Mi smo saradnju počeli, Vladan i Maja, 2008. još, kada su ubedljivo pobedili na konkursu Radio Televizije Srbije i programa za dijasporu za spoljnu saradnju. Njihov projekat Bez vize je vrlo brzo počeo da se emituje na programu za dijasporu, a posle 2010. godine i u zabavnom programu Radio Televizije Srbije. Maju je teško odvojiti od Vladana, ja ih bar doživljavam tako kao, hajde da kažem, dve neodvojive celine. Ako bih uporedio s nečim što je blizu svima, to je dobra kafa koja ima i arabiku i robustu. Robusta je eksplozivna, a arabika ima nešto što čini rafinan kafi. Maja bi u tom smislu bila arabika. Šalu na stranu, divan par, divan projekat Bez vize, jako su doprinali kvalitetu programa za dijasporu. Maja u svom domenu i oko svetske mode i ekskluzivnosti koje svaka emisija Bez vize imala, i mnogo mi fali.